Milenko, nek budu da skrivi Duško i Milenko za sve naše probleme. Dva brata, moj školski drug, pozdravljam ga, krivi su Duško i Milenko. Nisu ništa strašno, radili ni oni, ni sloba. Mnogi od nas popizde i udaramo, ja prvi, ja sam pre tri meseca udario glavu kad me Saške znavirava. Šta? Pa dobro, nije puno reka, to su ženske stvari, ljubomora i to, to su ženske stvari, se ona iskrifovala da ga Kija smirila, ne ona, pa prodaj vas, to su normalne stvari. To su normalne stvari kad žena voli dete, mlado, kad vidi da se on u tom trenutku smirio, pa se iskrifovala da ga Kija smirila. Ovo je normalna ljubomora ženska, jer se iskrifovala da ga Kija smirila, pa... Normalno je, po meni, da ja kažem da sam u pravu, da kad devojka, naravno da je čudna cela situacija, čovjek se nije ovdje razveo za ljubicu, ovo razveće, zna, ba, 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 truć, svi to znamo, tako je, kako je, ta je situacija bolestna, jer nije, i ne zanima me, to je njihova situacija, oni živaju u situaciju, ne živim je ja. Činjenica je, jeste ovaj popizdeo, jeste ova problema da ga smiri, nije uspjela, on se među vremenu, eto, sam smirio, ona vidla Kiju, istripovala se da ga Kija smirila, onda kao, eto, ja ne mogu, ona može, dalje ona pogrešno pristoje. Ljudi kad popiju i kad je u svađi, ja prvo u svađi svakoj najbliže ću napušiti. Najbliži koji će mi da priđe napušiti, a neko s kim nisam dobar. Naravno da ću to, jer mi taj ništa poleme dupe, znaš, neću da ga uvrijem. Naravno da u svađi, u tom čuvenom afektu, najbliže izvređamo svašta i kažemo i to. Tako da, razumeš, ne treba im uzeti zlo. Ja razumem, ne kažem, ja da opravdavam bilo šta. Ali ih razumem i ovu, i ovo, da nju nisam ni ne znam što razumijem. Koliko i nju mogu ne razumijem, prišla čoveku s kojim je, eto, upravo to, kada kažeš i dalje, nerazvečana, živjela s njim 5 godina, normalno da će priče, kaže, ej, Slobodane, nemoj da se povrediš, to je meni ljudski. Ha, naravno da je ljudski. To su normalne stvari. I normalno je da ovo mlado dete, i naravno da normalno je ljubomora suncem u poljubim, svi smo. To je bio dodatak samo. Evo, ovako, nije